U Politehničkoj školi našli su zanimljiv način kako da pomognu siromašnim učenicima. U saradnji sa školom crtanja koju vodi primenjeni umetnik Miloš Popović, organizovana je humanitarna aukcija crteža, novogodišnjih ukrasa i čestitki. Zaposleni u školi, profesori, roditelji i đaci nadmetali su se u ponudama za izložene radove, a sav prihod namenjen je onim učenicima kojima je finansijska pomoć neophodna. Imamo talentovanu decu, imamo dobru volju i onda bi trebalo sve da bude u najboljem mogućem redu i na taj način pokazujemo koliko želimo da sarađujemo i koliko želimo da pomognemo. Ne treba o tome da pomažemo da pričamo, ali možda je ovo način da i drugi vide kako treba raditi. U Politehničkoj školi u kojoj je drugi put održana humanitarna aukcija, nadaju se da će u buduće češće organizovati ovakve aukcije kako bi i pomoć siromašnim učenicima bila veća.